E pa Radiša, dobar dan. Dobar dan, gospodine. Čuo sam da ljudi kad se vrate ovako iz inostranstva, uglavnom dođu ovde ponovo da rade, da se muče, da prave, da popravljaju, da dograđuju i ono što su zaradili nekako uvek ostave ovde u svom selu u Srbiji. Da li je i to tvoj slučaj takav? Baš tako, baš tako. Nameravam da ostanem ovde i bar koliko toliko da izgradim s onim zarađenim, teško mukom zarađenim parama, da nastavimo život ja, moj sin, moje dve ćerke, da nastavimo našu srpsku tradiciju. I žao mi je što ne možemo da radimo na našoj zemlji, pošto imam poljoprivrednik sam, imam dosta zemlje, imam svoje mašine, ali ne možemo da ostanemo baš zbog toga, zbog ove naše politike, srpske politike, da kažem. Niko ne misli na seljaka, odnosno slabo se tako misli, slabo se pomaže seljak, u tom smislu hoćete da kažete da je teško. Dobro. Bar se sada nadam, dok je gospodin predsjednik sadašnji na vladi sa Dačićem i sa ovim ministrom odbrane Vučićem, da će nešto učiniti, da nešto bolje, na bolje krene Srbija. Jer ja sam se odlučio za odlazak veoma teškom mukom kada sam predao bika od 840 kg, to pamtim kao danas, pre 25 godina. I Ana se mi se pokvarila na traktor da inflacija pojela, znači pola bika mi je otišla na popravku anasera. I morao sam da se otisnem za inostranstvo jer ne bi imao dalje, za dalje školovanje troje dece. Većina je upravo otišla zbog toga da malo više zaradi i da nekako se bori da preživi u ovom današnjem svetu. Međutim, ono što mi možemo da primetimo i što se vidi danas, mnogo mladih odlaze, mladi se slabo vraćaju, mnogi grade, kupuju kuće tamo i neki ipak pokušavaju, to nas verovatno i raduje, da spašavaju ovo što je ostalo ovde. Šta je to što vas vuče sad da opet vi gradite ovde, da nije ovo jedino što ste napravili i zadnje, da pravite, da gradite ovde i da li nameravate da se vratite? Pa, kako se ona kaže, lovac sam dosta dugo i zec gine gde se rodio. Da, znači, ostajete ovde. Danas je ovako jedna lepa prilika, pozvali ste me da se vidimo i da zabeležimo ovo zato što hoćete da pokažete i vama da ste, vašima u stvari tamo, da ste postigli za vreme odmora i nešto da uradite. Šta se danas radi ovde kod vas? Pa, eto vidite, baš zbog malog prostora ove stare kuće koje se vidi ovde u moje pozadini, znači sa moje desne strane, nismo imali toliko prostora, pošto, kao što sam rekao, imam dve ćerke i sina i kad se svi skupljamo ovde, nema dovoljno prostora da eto bar tih desetak, 15 dana uživamo u našem, što se kaže, da nas niko ne dira, da puštamo jednostavno muziku u našem dvorištu da nam niko ne brani. I namjerao sam da, bar koliko toliko, da se izgradim eto onim muku zarađenim parama, da imam, dobro već, da imam i jednu garažu, da imam i više prostorija, kao što vidite, da moj sin, da se moj sin sretno oženi. I da se vrati. I da se vrati. To je nešto što takav način razmišljenja ohrabruje u svakom slučaju. Baš tako. Sve nas pogotovo. A šta je to preduslov da bi se, ajde po vašem, da bi se mladi vratili ovde? Šta u stvari treba da se uradi? Treba se vrati. Treba li da sadašnja vlada učini što više, da poljoprivreda krene na bolje. Da poljoprivreda ide u što boljim odnosima kao što je nekada išla. Znači otkupne stanice da se organizuju. Da se stane na put ovim nadkupcima, znači da ucenjuju i pocenjuju seljaka. Zadruge da prorade. Zadruge, baš tako. Zadruge da prorade. Dobro. Ovo ovde radiš sa zadovoljstvom, naravno, i na zadovoljstvo tvoje porodice. Itekako. I pokazuješ to na drugi način. Doveo si i goste, imaš i muziku večeras, pa ćemo malo da se veselimo. Upravo to je minut? Samo cilj da pokažemo, tako da si srećan kad nešto ovako radiš. Itekako, itekako.
nisam tamo, znači tamo sam koristio svaki moment da što bi se zaradim ja, moja žena, moj sin, što smo zajedno sada, čerke su se udale, imaju svoje kuće, ali isto se skupljamo svi ovdje. Hoću da kažem to da nisam obišao noćne klubove, restorane, da bi bio toliko galantan, nego sam ipak sačuvao da nešto izgradim u ovoj Srbiji. Sa nadom da će jednog dana biti bolje, kao što je nekada bilo. Najbolji majstori koji sam ikada sreo. Ja ne verujem da će imam bolje gazdu, stvarno, iskreno. Koliko? I ovo je... Da, čekaj tako. Gazda, želim ovu sreću da žive ovoj kući, ne samo familija i da bude to. Hvala majstor. Hvala majstor. Pođe majstor, Hari, za vas, da nađete još bolje gazde. Ja nikad neću želim da nađe bolje gazde. I drago mi je da 1000 godina živim, da ste sresni, da imate poslene i bolene i sve. Da imam takve majstore. Drago te. Da jedan dogovor između vas. Hvala tebi, hvala Svetlani, hvala celoj tvojoj porodici. Hvala i ono. Pa to ili? To što je ono? Sljedeći razo, također išli ti da nađeš. Ocu! Tako. Voli. E, ovo moja dadilja. Ne. Izvinjavam se. Vidjela sam pokušta. A gdje tvojče? Ovo je poseban majstor koji je i ručak, i doručak, i kafu. I kafu spremao. I kuvar.
Majko mi kuva. Sve je po redu. Moram čika da dobije poštu. Sinko, dobro. Kazi majstore. Ajde ti da mu daš. Ajde. Ovo je neplanirani. Neplanirali, neplanirani, ali spremili smo i za njega jedan poklon. Hvala sve, hvala sve. Jer se kratko vreme zadržavljamo sad pred. Majstore. Čuljak sad je se razočarao. Ovo je za tebe. A da, tu te ja častim. Lele, čero. Lele, čero. Prijatelju. Hvala, čero. A prije u košiš, a? Pa nije tu u momentu. Pa neću te da u auto. A ovo je za babu. Babu je za sredicu. Pa ne znam što da kažem, evo ovdje ovako jedna lepa priča i jedan lep primjer druženja, odnosno organizovanja u selu komšija koji su našli za shodno da se druže baš kad se radi. Mi se družimo skoro od malena, drugačije na nivou i kad su rođendani, kad su savlja i kad su svadbe, mi se uvijek nalazimo u još većem broju nego što je ovo današnje veselje i slavlje povodom izgradnje ovog objekta. Ovo je bio povod ovako da se malo vidimo i da popričamo, međutim ono što je interesantno da iskoristim priliku i da to kažemo, uglavnom su ljudi u inostranstvu, rade, zarađuju i kako sam malo pre rekao sa domaćinom, ovdje ulažu u Srbiju što je jako dobro, jako pohvalno. Ali za vas je specifično da ste upravo, vi ste organizovali, napravili asfalt, napravili mnogo što šta od infrastrukture ovdje u vašem delu da, naselja. Da, ja sam Ljubiša Đorđić iz Rašanca, inače, eto ovaj asfalt što stojimo na njega, od 2007. smo ga napravili, međutim, nama smo pomogli i ovi i komšije i ovi što rade u inostranstvu. Bili su ljubazni, humani i hvala njima i našim mestanima ovog naselja, pogotovo ovog sokačeta što zovemo i Pajkonj. Mi se nalazimo ovdje u Rašancu, ali na jednom od najlepših delova, najviši deo. To je najviše, to je najviša tačka u Rašancu, oko 280 metara. I pored toga što ima dobrih ljudi, ovdje ima i vode, ima još vod, mnogo čega. Ima vode, ima struje. Ljudi su dobrog duha, uvek raspoloženi, a pogotovo mi smo najbolje sokači, najbolji smo meštani u skoro od ne preteram, a i u selu i složni. Nećemo da kažemo da ni drugi to nisu, ne, i drugi su, ali ovo je primjer da ovdje to primjer. Vidimo, oni, da se uverimo da je da tako. Da se uverimo, oni to i znaju za naše sokače, pa i konj, mi smo najsrađi u svemu. I kad su svadbe, i kad su veselja, i kad je rad. Ono što znam za vas, bili ste u inostranstvu jedno vrijeme pa ste pobegli kao mlad čovjek, niste htjeli da ostanete tamo. Pa, kako sad gledate na ove mlade koji ipak odlaze pa se malo duže zadržavaju? Pa ja mislim, ja sam ostao jer prije bilo lepo, ali vidim ovdje nema toliko perspektive za, jer nema fabrika, nema, a i ova naša poljoprivreda je skoro, nažalost, nije baš kako treba. A kako mislite da može da se izađe iz ove krize? Ja iz ove križe, ja mislim kad bi država još bolje nas seljacima, što mi smo udruženi, da bolje, da bude jeftinija nafta, veskačko đubre. Inače sve ovi pesticidi, herbicidi, sve je to skupo. Prema ceni žita i kukuruza. Meni je palo u oči i zato sam i pristao da malo se vidimo danas ovdje, da se družimo pa i da zabeležim. To što vi, odnosno ljudi koji rade preko, ipak ulažu ovdje u Srbiju, ulažu u svoje domaćinstvo, ne dozvoljavaju da ono propadne. Pa hvala Bogu, ipak oni su humani pa i ulažu, inače da nije bilo njih, skoro i mi bi propali, ja mislim. Malo teže je kod nas. Kako mislite da može da se napravi jedan dobar potez pa da se mladi vrate ovdje i na zemlju i u fabrike i u... E sad, ja kažem i na zemlju i u fabrika, fabrika nema. Pa ja mislim kad bi država... Kako se oni ubede da dođu, ipak ovamo pa da izgrađuju nešto? Pa ovi bi došli da bi, da, što, reč, što ste rekli malo pre vi, kad bi bilo fabrike i bolja cena, bolja plata ovim ljudima. Inače kako je sad plata, ja mislim i cene, ljudi ne bi, ovi iz inostranstva, ova omladina neće da se vrati ovde. Dobro, kažem da je čast i prilika da se družimo ovako sa ovim ljudima i da kažemo po neku pametnu reč, ako možemo da je nađemo, s obzirom da smo svi preopterećeni nekim problemima. Međutim, ovo je dobar primjer da
vidimo kako ipak može da se organizuje. Doduše, oni malo uspevaju da se snađu sa onim što imaju pomoć, kao pomoć iz inostranstva. Slažete se tako? Da, da. Ali i da nije toga, mislim da bi ovde, zbog toga što se druže i složni su, ipak napredovali. To pokazuje ovaj primer, evo sad ide pesma, muzika, ja, posle da. Jednog napornog dana da. Kad se radilo. Pa tako je. I ja mislim, i u buduće bit će još bolje ako se složimo. Ako se ljudi slože, bit će uvek bolje. I da poručimo upravo to. I da poručimo da, budemo, da složni. Budemo složni, veseli, puno para, puno zdravlja i veselja. Sve smo rekli. Sve smo rekli. A vi ste sve videli? Da. Počeli s ovim i završavamo naše, ve se molim, ljubite deda, reci. Hoćemo traktor da vozimo. Sad ćemo da vozimo traktor. Sad ćemo. Pozdrav svima. Da ga jako ljubim. Lepo veče. I šta drugo? Bravo Luka. Ovo potraje u našoj lepoj Srbiji. Ko je Luka?